Evo, put za Čungulu. Postade, potok. Da ne kažemo reka. Mogu misliti kako je dole na asfaltu gde ovo izlazi. Znači ovo je nešto što zaista mora se reši. Evo i s ove strane. Pogledajte. Teče voda. Evo ušće. Pogledajte. Pa to je ču... Juče je bilo haos. Znaš tu blacu. Poplava. Pogledajte ovo. Eto. Idemo u šumu. Kada je stala kiša, mada kapljuca nešto. Ajde ovi. Da vidim malo da... Tražim pečurkice. To mi je, da kažem, i razono da celo jutro u kući svašta radila. I uzela da čistim pečurke koje sam juče brala. I onda kažem, ma idem u šumu malo. Aj, kičma me boli. Tako da je ovo dobro i korisno. Ovo šetanje. Pogledajte vi ovo. Potok. A potok u stublu juče ima jedno 20 metara širine. Znači, toliko je kiše palo i svuda pored puta. Njive, sve pod vodom. Juče je najgora kiša pala ovde, mislim. Znači, u blace preko mosta i celim putem. I sa sporednih puteva isto reke teku. Strašno. Mnogo kiše. Ovog proleća u jeseni. Eno mi je šuma. Jastrebac u oblacima. Eto. Pozdrav.